Ćao svima! Još jedne nove kuhinske avanture. Danas pravimo pogaču i za ovu najlepšu i najmekšu lisnatu pogaču nam je potrebno pola kilograma brašna. Stavit ćemo jednu kašičicu soli. Naravno, soli stavljate po vašem ukusu. Malo ćemo samo da promešamo i zatim ćemo u to da dodamo jedan suvi kvasac. Naravno, možete da koristite i sveži kvasac, ali eto, u ovom slučaju ovaj moj suvi kvasac se jako dobro pokazao. Sve to ćemo samo malo blago da promešamo i onda ćemo u ovu smesu dodati i mokre sastojke. Dodat ćemo 2 belanca i jedno žumance, s tim da smo drugo žumance ostavili da premažemo pogaču. Dodat ćemo malo mleka, otprilike oko 1 deci mleka. Dodat ćemo oko 3 kašike ulja. I sada ćemo smesu dobro da promešamo, a zatim ćemo po potrebi, naravno zavisnosti od toga kakvo je vaše brašno, dodavati i mlaku vodu. Otprilike oko 1 deci vode, ali naravno to morate sami da osetite pod rukom jer zavisi kakvo je vaše brašno. Znači za početak ćemo samo malo varjačom da promešamo testo, a kasnije ćemo da pređemo i na izradu rukom. Naravno, bitno je samo da su ruke dobro oprane, ali nijedne rukavice ne mogu da budu čistije od vaših ruku. To je naravno opet stvar ukusa. Neko voli da mesi rukavicama, neko ne, ali naše bake nisu koristile rukavice, pogotovo ne crne, tako da ja preferiram i volim kada je testo dobro umešano rukama. Uostalom, pogača se mesi za naše potrebe. Pošto je bilo jako puno komentara o rukavicama, evo, ja moram još jedan put da napomenem da ja nisam ljubitelj plastičnih rukavica, pogotovo ne u izradi testa, ali isto tako nikoga ne osuđujem. Svako ima pravo na svoj izbor i svako zna onako i mesi onako kako je naučen i onako kako voli. Ali sapun i voda operu ruke. Ne znam zašto to ne bi bilo dovoljno čisto. Evo, usput smo samo malo dodali još vode da zamesimo, znači meko testo, i sada ćemo testo da izradimo dobro rukama. Mesite testo dok se ne umorite. Evo, testo smo, znači, blago umesili i sada ćemo da ga pustimo da odmori i naraste. Prekrićemo ga samo providnom folijom i stavljamo krpu odozgo ga na neko toplo mesto da ono naraste i onda nastavljamo da mesimo našu pogaču. Evo, naše testo je lepo nadošlo. Vidite kako je. Stvorili su se lepi mehurići. Sada ćemo samo da ga premesimo. Malo ćemo samo da je pobrašnimo. I sada ćemo samo lepo da ga umesimo kako bismo mogli da kasnije oblikujemo našu pogaču. Vidite kako je testo lepo i mekano. I evo, sada ćemo da testo odvojimo na male loptice. Prvo ćemo da ga podelimo, a onda ćemo i da ih razmesimo. Ne moraju da budu jednake, odokativno. I sada ćemo svaku od njih da lepo umesimo kako bi dobila lep okrugao oblik. I evo, kada smo ih sve lepo umesili, sada ćemo svako ovako da razvaljamo kako bi se stvorili svi oni tanki lisnati slojevi koji se tope u ustima. I evo ga poslednji. Znači, razvijamo ga otprilike koliko možete, otprilike na prečnika nekih 15 cm, ali naravno to opet zavisi
do vas. To je sve nešto optimalno, nije ošte bitno koliko ćete da ga razvijete. Naravno što ga više razvijete, više će biti lisnato. Sada ćemo uzeti puter, počet ćemo da rendamo. Svaki sloj će imati pomalo putera. Nemojte da preterujete, samo ćemo rasporediti da dođe do svih ivica kako bi se ona ravnomerno listala. Uzimamo sledeću koru, stavljamo i opet ponavljamo postupak. I ovako ćemo sada listati korice i rendati puter preko svake ove koju smo napravili. Imamo ih ukupno 14. Znači imat će 14 savršenih slojeva koji se tope u ustima. Ukoliko je neka malo manje razvučena, samo je slobodno prstima povucite. I preklapamo sledeću i tako sada sve dok ih sve lepo ne spojimo u jednu veliku koru koju ćemo kasnije razvući i vidjet ćete kasnije kako ćemo praviti pogaču. I sada na kraju stavljamo poslednji sloj preko kojeg nećemo rendati puter, da zatvorimo sve ove ivice. Ovo ćemo samo da utapkamo kako bi se sve to lepo spojilo. Sada ćemo samo malo da pobrašnimo i da razvučemo koru, onako što više budemo mogli. Sada ćemo ovako razvučemo koru, samo da polako urolamo kao da pravimo neki mali rolatić. I uzimamo jednu vatroslovnu činiju, nećemo je podmazivati zato što nema potrebe da podmazujemo, jer ovdje ima već dovoljno putera. Skinut ćemo samo krajeve i stavit ćemo ih ovako po sredini. I sada ćemo ostatak ovog rolatića da presječemo otprilike na neke komade koji su 2 prsta debljine. Gledajte samo te slojeve. I sada uzimamo svaki taj delić koji ćemo samo da pritisnemo blago sa jedne strane, prvo sa ove kako je presečeno, vidite, a onda i sa strane ovog presjeka. I onda ga stavljamo opet u činiju i tako ćemo praviti ružu. Ne radimo to nožem, već radimo špatulom da ga ne bi presekli u potpunosti. Znači ovako, prvo ćemo sa ovog dela kako smo presekli, da ga samo na pola zasečemo, a onda i na samom preseku takođe opet zasečemo na pola. I sada ćemo uzeti žumance koje smo odvojili na samom početku i samo ćemo ga premazati sa žumancetom. Ovo je moje domaće jaje, pa će ona baš biti žuta. Na kraju ćemo posuti sa susamom. Naravno, možete bilo koje druge semenke koje vi volite. Pospite po vašoj želji, naravno. Mi volimo kad ima susama. Možete da koristite i crni susam. Zbog izgleda, izgledalo bi još malo interesantnije, ali ja trenutno nemam crni susam. Nažalost, nisam ljubitelj kima. Crni susam se u ovoj kombinaciji super slaže. I sada ćemo je samo malo ostaviti još da odstoji nekih 15 minuta, taman dok nam se rerna zagreje i onda je pečemo nekih pola sata na 200 stepeni. Naravno, to opet zavisi i od vaše rerne.
I evo ga, naša pogača je pečena. Pogledajte kako je lepa. Pa ajmo sada i da je probamo. Vruća. Lisnata. Pogledajte. Mekana i mirisna. Ukoliko vam se svidao ovaj video, ne zaboravite da ga lajkujete, da se subscribe-ujete na moj YouTube kanal i pišite mi u komentaru na koji način vi pravite lisnatu pogaču. Ljubim vas puno, ćao!